Park na Jadru zašarenio se najlepšim bojama proleća. Ljubitelji cveća i sadnog materijala okupili su se na jednom mestu i od parka napravili čitavu malu cvetnu oazu, punu najrazličitijeg ukrasnog cveća, ukrasnih sadnica, cvetnih aranžmana, saksijskog, sobnog, ali i vanjskog cveća, ukrasnog šiblja i četinara. Izložba pod nazivom Moja bašta, moja mašta privukla je veliki broj posetilaca, ali i izlagača. Veliki izbor zonalnih muškatlika, difa, petunija, kaliopa, u principu sve što je za ovo vreme potrebno da se zasadi i ulepša dvorište ili balkon. Kako ste zadovoljni organizacijom same manifestacije i od jutros, jel se kupuje? Pa organizacijom smo zadovoljni, a kupovinu očekujemo. Tri dana smo ovde pa vidjet ćemo. Najviše imate muškatli, zbog čega? Jel žene nekako najviše i vole te muškatle? Šta je to posebno u njima? Pa, muškatle je kraljica balkona, tako da svi su za muškatlu u ovom vremenskom periodu. Posle već ide nešto drugo, sadnja sitnih rasada i ostalih biljaka koje pristižu. E što se tiče samog održavanja, da li su zahtevne ili ipak ne? Ne, muškatla može na suncu, polu senci, ne voli mnogo vode, tako da svako ko poželi može da je sačuva i održi. U asortimanu ima, znači prostire se na 10 do 15 hektara, to je nešto, ovo je nešto minimalno što je moglo biti izloženo i uglavnom su saksijske biljke koje se mogu saditi tokom cele godine. Znači od žbunastih biljaka, lišćara, četinara, ukrasnog šiblja i tako dalje. I šta se najviše traži u poslednje vreme, poslednjih godina, jeste primetili šta je to što kupci najviše žele u svojim dvorištima? Pa visoke lišćare i uglavnom kupresno kiparise. Imate Castellan Gold, imate Leylandi, zbog otpornosti same biljke ti četinari su najtraženiji. Ono što se može primetiti jeste da je japanska trešnja postala jako popularna. Evo, ima je i ovde kod nas u gradu, a sve više se sadi u dvorištima. Zbog čega? Samo zbog ovog lepog izgleda ili šta je u pitanju? I izgled i dužina cvetanja i boja cveta. Kažu da u Japanu Japanci uzimaju godišnji odmor za odmor duše i tela. Je li teška za održavanje? Ne, jako jednostavno. Zalivanjem i orezivanjem, džubrenjem. Šta još ovde kod vas se može pronaći? Šta je ono što najviše kupuju od jutros? Pa sve vrste šiblja, četinara, ružeca, stablašice, cvetnice, uglavnom to. Cvetne biljke koje ne traže puno vode i nege. Lake su za održavanje, a mogu se gajiti u manjim ili većim saksijama, su sukulenti i sedumi, u kombinaciji sa čuvarkućom, a na ovoj izložbi privukli su mnogo pažnje posetilaca. To su u pitanju sukulenti, sedumi i čuvarkuće, jako su zahvalni, zbog traže malo pažnje, nege, ne traže puno vode, vole sunce, znači možete da zaboravite na njih, one neće vam, neće uginuti, tako da su, eto, najviše zbog toga popularne. I gde se najčešće gaje? Vidimo da mogu i zajedno sve da se sade u jednu saksiju. Možete da pravite miksevi, to je onako ja preporučujem jer je tako mnogo lepo. Lep je kolorit, boja, mogu da se kombinuju. Imate sad sukulente, morate zimi da unesete, sedume ne i čuvarkuće. Zato su oni, na primjer, zbog prostora, neko nema to zimi da drži gde i onda opredeljuje se za ovu vrstu biljaka. Samo da nam predstavite za one koji ne znaju. Dobro, za čuvarkuću znamo svi. Šta su sukulenti, a šta tačno sedumi? Sukulenti su vam ovo. Tu imate više vrsta, znači tipa eševerija, krasula, eoniuma. Znači imate i seduma koji mrznu, znači i tu ima razlika. Ovo su isto sukulenti, ovo su sukulenti tu. Ovo je jedan lepota, znači on je eonium. Star je možda nekih 3-4 godine. Jako je lep zato što formira to drvce, onako podsjeća na bonsai. Ovo su vam čuvarkuće, ovo su sedume.
rezultate. Ovo su sve čuvarkuće i sedumi kombinacija. Šta se najviše kupuje? Pa sve, onako, baš su zadovoljni. Ljudi su zadovoljni aranžmanima. Neobično im je i baš se oduševe kada vide. Ono što vidimo jesu i kaktusi. Jeste, ima i kaktusa. Kaktusi su dosta postali popularni u poslednje vreme. Zbog čega? Jeste, pa oni su uvek, popularni su oni uvek. Isto traže malo nege, eto zbog toga. Ne traže puno mesta, može da se gaje u zatvorenom prostoru. Ovo je bonsai drvo, tako se samo zove, da bi mogli kupci lakše da informaciju prime. Ovo je Leylandi, koji prilično lepo brzo raste u toku godine. Zašto se zove bonsai? Zato što nisu loptice formirane u lopte, nego su ovako kao rukice ošišano i ovo je drvo staro nekih 7-8 godina. Što se tiče održavanja samog? Što se tiče održavanja, ako ovaj bonsai ostaje u saksiji, bitno je da se svaki drugi dan zaliva. Ako se sadi u dvorište, onda nije toliko bitna nega, znači bitno je naravno, ali nije toliko bitno zalivanje, bitno je znači prihrana, jednom godišnje do dva puta, zavisi od vremenskih uslova i podneblja u kom se gaji. Vidimo kod vas i masline. Jeste. Imamo masline u ponudi, to je uvozna roba, ali roba koja je na našem podneblju odgajena, mislim Balkan je u pitanju, i može da izdrži do -7. Posle -7 moralo bi da se štiti. Kakva je maslina za održavanje? Dosta je možemo videti i u dvorištima. Sad kažete do -7 temperatura, kako ćemo je zaštititi jer ne znamo koliki će minus biti? Znači, maslina se mora štititi ispod -7 ili se prekriva agrilom. Ako su veće masline u pitanju, znači veće i deblje stablo, pri tom i deblja i veća krošnja, znači rade se grejači, to rade profesionalci koji se bave tim održavanjima, znači rade se grejači na struju, prekriva se nekim određenim folijama i to drži znači temperaturu, ako su naravno temperature niže od -15 pa ispod. A kada su u saksijama? Saksije, onda ako su ispod -7 idemo u neku kotlarnicu ili neku prostoriju koja može da drži neku optimalnu temperaturu za njihov rast. Da li ste primetili šta se najviše kupuje, a da je za bašte? Da vam kažem, mi smo ovde u Valjevu, ovo je znači prvi sajam, što se tiče hortikulture, što se tiče drugih manifestacija, mi smo ovde godinama na vašem tržištu, tako da nama se vraćaju stare mušterije, što smo jako zadovoljni. U Valjevu je veoma pozitivna energija i nema pravila apsolutno, znači od sajma do sajma uvek je šarenoliko, ali uvek mi imamo tu, hvala Bogu, sreću da imamo dobru komunikaciju sa mušterijama, tako da sarađujemo. I što se tiče asortimana, nikad se ne zna da li će neke manje ili veće biljke ići u prodaju. Pored velike cvetne ponude, na izložbi su se mogli kupiti grnčarski, ali i betonski proizvodi i saksije različitih oblika i veličina. Bavimo se izradom grnčarije, dolazimo iz Barajeva, iz okoline Beograda, pa upravo je tako, danas je situacija da smo samo mi sa grnčarijom. Bavimo se 40 godina već aktivno izradom grnčarija. Ovde je i moj otac koji prikazuje upravo kako to izgleda na tradicionalni način i cilj nam je da negde, to da kažemo, mladim generacijama pogotovo približimo ovaj zanat koji, nažalost, eto da kažemo, nije u nekom usponu. Eto. Ovde imamo razne, kako se zove, saksije za cveće, koje su dekorativno urađene, naravno pogodne su za dvorišta, terase, naravno dekorisanje enterijera, stvarno su onako, da kažemo, eto, za svačiji ukus. Ovde se mogu se videti one tradicionalne, ove u brown boji u stvari. Jeste, jeste. To je zapravo terakota, izvorni je to da kažemo oblik ili ti pečena glina. Sve se ručno radi na grnčarskom točku, to je taj, eto da kažemo, jedan proces i eto, drago nam je što imamo eto, danas priliku da prikažemo zainteresovanim posetiocima kako to zapravo sve izgleda. Ono što je zanimljivo jesu i ove, ja bih nazvala ovo dekupaž saksije. Jeste, dekupaž tehnika, jedna je to od tehnika koje radimo i dekupaž tehnika sa salvetama, zatim razne eto, tu boje koristimo, tako da eto, tu imamo
Jel se kupuje od jutra se ovde u Valjevu? Pa ne možemo da se požalimo, stvarno je lepo posećena manifestacija, mi smo za sad, eto da kažemo, zadovoljni i eto, nadamo se da će biti još veća posećenost. Ovo je, dakle, prvi put da se ovako nešto organizuje, tako da nam je zadovoljstvo da učestvujemo. Eto. Mi smo porodična firma iz Valjeva koja se bavi izradom betonske galanterije od poda pa do ukrasa za dvorište, žardinjera, česmi, behaton ploča, ivičnjaka, u stvari sve što treba za jedno malo dvorište. I šta je ono što najviše domaćicama privlači pažnju, a za njihove bašte, šta kupuju najviše? Najviše žardinjerice, ukrasne saksije, to ženski deo, muški deo behaton i taj grublji deo posla. Kako ste zadovoljni samom organizacijom ove manifestacije? Mi smo prijatno iznenađeni, nismo očekivali ovoliko ljudi s obzirom da je petak prepodne, ali baš lepa organizacija i mnogo lepo vreme. Nadamo se da će ova manifestacija zaživeti i da smo napravili nešto lepo i novo u gradu, odnosno oživeli smo staru tradiciju izložbu cveća koja je bila posljednji put po nekom mom saznanju 84. godine. Da bi biljke rasle i bile u punom cvatu, neophodno je imati osnovnog znanja o održavanju. Negde proleće je znak da mi svi treba da sredimo svoje bašte, terase i balkone. Negde preporuka struke jeste da se od sezonskog cveća kupuju najčešće za balkone, na primjer surfinije, betunije, muškatle. Može da se u bašti, da kažem, zasade kadifice, goruća ljubav, imamo također ovdje, može da se kupi karamfili. Možemo u kombinaciji sa četinarskim i višegodišnjim dekorativnim vrstama sa raznim tujicama, sedumima, ukrasnim travama. Sad sve zavisi šta neko voli. Ovde, kao što vidite, imate raznih biljaka koje su kako cvetno dekorativne, tako i lisno dekorativne. Svi građani, svi posetioci tokom ova tri dana ovde mogu da dođu i da se posavetuju kako sa mnom, tako i sa svim ovim rasadničarima šta je najbolje za njihovo dvorište, jer svi imamo negde, da kažemo, dvorišta na različitim terenima i na različitim ekspozicijama. Shodno tome, biljke imaju različite, znači, uslove za tip zemljišta, za da li je to senka, da li je hlad, da se, znači, posavetuju šta je to najbolje da oni kupe. Mi ćemo preporučiti i rasadničari, tako i ja. I mislim da je ovo idealna prilika da oni kupe sve što je potrebno za njih. I na jednom mjestu imaju od baštenske zemlje, odnosno humusa, do saksija, sezonskog cveća, višegodišnjeg cveća. Imamo i sukulente također. To su više, da kažem, onako biljke koje moraju negde u malo adekvatnijim uslovima. Znači oni ne mogu baš u tokom zime da budu napolju, zahtevaju nešto temperature u plusu, da kažem, do 5 stepeni. Svaka domaćica voli onako da joj bude terasa, da cveta. Jel postoji neka vrsta dohrane ili neki način tretiranja, eto, samih muškatli, one su najpopularnije? Pa postoji u poljoprivrednim apotekama razna mineralna đubriva. Uvek negde preporuka struke da se kupe tečna mineralna đubriva za cvetnice, za sezonsko cveće, koja se rastvaraju u različitim razmerama u vodi i biljke se zalivaju jednom u 15 dana. Negde još jedan savjet da nam cveće izgleda lepo tokom cele godine, da nakon precvetavanja uklonimo te cvetiće i sve, da kažemo, delove biljke koji su pod stresnim uslovima negde, da kažem, izgubile svoju dekorativnost. To je negde glavni savjet i redovno zalivanje i uz veliku ljubav i negu te biljke će biti lepe tokom cele godine. Ono što je postala i moda i na društvenim mrežama u posljednje vrijeme jeste uzgajanje začinskog bilja. Pa što se tiče začinskog bilja, to može negde, da kažem, i u kući, i u kuhinji, i u mali mini vrt, da kažem, da se napravi i da se svakodnevno tokom spremanja hrane te sveže biljke koriste. Najčešće to ruzmarin, mirođija, nana, bosiljak, to je negde onako najčešće korišćeno, to može i u saksijama, naravno može i u bašti da uspeva. Te biljke začinske aromatične nisu zahtevne prema uslovima, jer samim tim što su začinske aromatične imaju odgovarajuće jedinjenja koje odbijaju sve štetne insekte i sve štetne bolesti. A tujice, četinari? Tujice i četinari, oni se uglavnom koriste za dvorišta, neke niže forme mogu da se koriste i za saksije, tuje se uglavnom koriste za žive ograde ili kao solitarna stabla na zelenim površinama, kako bi naglasila zelene površine, niže forme mogu da se koriste i za saksije koje su, da kažem, veće saksije kako bi korenov sistem mogao lepo da se razvija. Svi ljubitelji ukrasnog bilja mogu posjetiti izložbu do 23. aprila, a koja je organizovana od strane Agrorazvoja Valjevske doline.